Preduzeće Gradsko stanovanje nabavilo je atomizere uz pomoć kojih će vršiti dezinfekciju zgrada. Mi se nalazimo u ulici 28. marta ispred zgrade broj 16 u kojoj je prvi put izvršena ovakva dezinfekcija. Stanari zgrade koja je među prvima dezinfikovana uz pomoć atomizera ističu da se osjećaju bezbednije, a da su i sami vršili dezinfekciju rastvorom na bazi hlora. Pa super je to, super je to. Do sad smo mi i uzimali ovo sredstvo tamo u centru, pa smo onda ono samostalno, dva put dnevno, a sad kada će oni dolaze, onda je to sigurno još bezbednije i još bolje. Gradsko stanovanje je svom podizvođaču radova naložilo da nabave i od danas vrše dezinfekciju uz pomoć atomizera, što će dodatno obezbediti veći stepen zaštite. Smo imali jedan deo pritužbi stanara da nije vršena dezinfekcija. Mislimo da je ovo ujedno i efikasniji način, jer smo u kontaktu sa Zavodom za javno zdravlje Sremska Mitrovica utvrdili da je ovo bolji način ipak dezinfekcije stambenih zajednica. Takođe će žene prilikom brisanja površina, ulaznih vrata, sandučića i toga i dalje koristiti tečno za dezinfekciju. Znači, mi ne odustajemo i od onog načina, samo da kažem, pridodajemo i još jedan vid borbe protiv koronavirusa, a to je putem prskanja stambenih zgrada, putem atomizera. U sistemu održavanja gradskog stanovanja ima 324 stambene zgrade koje će se dva puta nedeljno dezinfikovati uz pomoć atomizera, a svakog dana vršit će se kao i do sada dezinfekcija natrijum hipohloridom.